Pričam vam o Blinkiju i Flepu i Naci, o Vombu maloj marši i Splođu kenguru. Žive u Grimpiću, srećni su baš svi sa prijateljima kao ti i ja. Kad jedne tamne noći, dok priroda je spavala, došli su neki ljudi i srušili im sve. Svanuo je novi dan, nestala je šuma, na mestu gde je Grimpić bio, nema drveća. Hej, hej, Blinki bile, s tebe ostajemo mi, Grimpić opet bit će nov, gradit ćemo svi. Hej, hej, Blinki bile, s tebe ostajemo mi, Grimpić opet bit će nov, gradit ćemo svi. Znate li kako se čuva priroda? Kako hrabri Blinki Bill šumu spašava, dal priča ima srećan kraj, saznaćemo svi, u tome će nam pomoći junak Blinki Bill. Hej, hej, Blinki Bile, s tebe ostajemo mi, Grimpić opet bit će nov, gradit ćemo svi. Hej, hej, Blinki Bile, s tebe ostajemo mi, Grimpić opet bit će nov, gradit ćemo svi. Blinkijeva vatrogasna brigada. Brže, brže, brže! O, škola će biti potpuno nova. O, deca, uskoro ćemo početi sa predavanjima. Zar to nije uzbudljivo? Kao u stara, dobra, dobra vremena, Gđo. Magpie. Uzbudljivo. Ha, škola je uzbudljiva kao i sedenje na topovskom đuletu. Blinki Bila, prostori budan da sanjaš, već jednom i pomozi ostalima u slaganju knjiga, kao i druga deca. Naravno, gospođo Magpie. Sve bih učinio da pomognem. Blinke! Da? Skoro sve knjige smo sredili, gospođo. Klop je završio, gđo Magpie. Hvala, gospodine Vampa. Pogledajte šta sam našao. Sada da to stanite u red. Gde je Blinki Bill? Evo me. Ona ne bi videla ni slona na rep. Šta si to rekao, Blinki Billa? Rekoh, jedva čekam da se vratim u školske klupe. Ja sam najlepša i ja treba da budem prva. Ja sam najlepša i treba da budem prva. Bože, sprema se oluja, ulazite unutra svi. Hej, nastavnice, zašto ne sednete? Hvala, Blinki. Šta je to bilo? Pa grmi, nastavnice. Ti si bezobrazan, Blinki. Ja mislim da je veoma zabavan, Blinki, i znaš da se plašim, pa sam mislila ako mogu da sednem pored tebe. Ova Mirdal se ne boji grmljavine. Pa ona samo hoće Blinki, a Marša. Blinki. Blinki. Ja sam mislila da je ovo bila grmljavina. Ali šta je s kišom onda? Pa ne mora uvek da pada kiša kad grmi, glupane. Da, deco, u ovo doba godine obično grmi bez padavina, što može izazvati požare. Ostanite unutra!
osjećam paljevinu. Vatra! Gledaj! Nova škola gori! Vatra! Tako. Šta radiš to? Pokušavam da razumam plamen. Flap, stani malo, bit će još gore. Pusti meni, daj. Naći malo peska, Mirtle. Odmah, Blinky. Pazite, nastavnice, za malo da vas pogodim. A spasao sam vas. Hvala, Blinky. Jao, požar me prati. Sve je gotovo sada. Odličan udarac, Avguste. Moja usta su najbolji vodeni pištolj na svetu. Avguste, sapleo si me. Navodio sam vatru na vodu i stao si mi na put. Da li znate čime je izazvan požar, gospođo McPie? Nadam se da moj Blinky nije petljao nešto s vatrom. Mama! Naravno da nisam. To je zbog munje. Zamalo do škola izgore. Možda nismo ni trebali da zaustavimo požar. Celo selo je moglo izgoreti, a nismo ga još uvek u potpunosti izgradili. To je strašno, da izgubimo naše domove po drugi put. Hajdemo, društvo. Imam jednu ideju. Sljedeći put može da bude jako veliki požar. Moramo biti spremni. Ili bi škola mogla da bude potpuno uništena. Ma, koga briga šta se dešava sa starom glupom školom? Mene je briga. Škola je dobra, u njoj naučiš da su dva i dva... Pet! Sploč! Ja najviše volim priče. Sjećaš se one o šest glupih zmija na sedam panjama? Zaboravite školu. Ne smijemo dozvoliti da nam se kuće unište. Zato mislim da treba da napravimo vatrogasni odred. Vatrogasni odred? Tako si pametan. A kako ćemo to uraditi, pametnjakoviću? Morat ćemo da se udružimo. Mene vatra uvek prati, mogu da je odvedem do potoka i onda... Vatra će se udaviti, to je glupa ideja. Oduvati poznat, to također nije dobro. Neće uspjeti. Nemamo vatrogasnu stanicu. Šta je sa glupovim magacinom? Hajde, stari glop, neće imati ništa protiv. Možda to i nije tako dobra ideja. Ima tamo dobro veliko drvo koje treba pogledati. Neko ko tamo sedi bi odmah mogao da zaustavi vatru. Da, i odmah je pored glopovog restorana. To je dobro za posao. Dobro za posao, onda u redu. Vatrogasna stanica. Još uvek nam treba alarm za požar. Hej, znam gde bi mogli da iznajmimo jedan. Sačekajte ovde. Gde su moje naočare? Nastavnice! Na vašem kljunu. Na mom kljunu? Ništa ne vidim. Da li si opet primenio neki od tvojih trikova, Blinky? Nikako. Samo čitam knjigu. Vidjet ćete. Vidim. McPie-ovi su najinteligentniji od svih ptica. Ko je napisao ove gluposti? Nisu me mogli upoznati.
Samo vi nastavite da čitate, dobro je za vaše oči, a možete nešto i da naučite. Samo glupe, već i kratkovidi, a ponekad i agresivne blenke. Jupi! Šta je rekla gospođa McPie? A, ona nema ništa protiv. Zauzeta je. To znači, u slučaju opasnosti, zvoniti ovde. Kakve opasnosti? Vatre, ti bezmoždani kljunaru, ili kod spašavanja glupaka kao ti koji se zagleva u drvetu ili rupi. Hej, trebaju nam vatrogasna kola. Tu su Vombova kolica. Možda bi prvo trebalo da ga pitamo. Ima više rupa nego tetka Marin stari kaput. Zašto su vam potrebna kolica, mladi Blinky? Za vatrogasna kola koja će nositi vodu. Onda će vam trebati nešto mnogo veće od mojih starih kolica. Znam, ima jedno šuplje deblo. Hajdemo. Pa, šta mislite? Krajevi se moraju zatvoriti, fale male popravke ovde. Jao, ti si genije, Vombo. Kad možeš da počneš? Ne zovi me! O, pomoć! Ako? O, pomoć! Moji mali Tani, pisa da treba zvoniti u slučaju opasnosti. Dvojica mojih dečaka se zaigralo na drvetu i ruzak se im se ohladiti. Vatrogasna brigada neka se pripremi. Pokažite put, gospođo Zečice. Dobro, bat hoćemo dole, gladni smo i preobraženi. O, pomoć! Moji mali Tani, o, pomoć! Idemo, Neci. Ovo je posao za eksperte. Mislim, koale i drveće, razumeš. Hajde, Zečići. Spremna, Neci? Spremna. Pazljivo, Blinky. Stavi tamo svoju šapu. Prvi, drugi, vi ne falili, momci. Ručak vam se potpuno ohladio. Gde je Blinky? Wow, izgleda kao posao za vatrogasce. Trebaju nam merdevine gradonačelnika Pelikana. Idemo, Flep. Kao gradonačelnik Grimpića imam veliku čast da, kao večiti gradonačelnik Grimpića imam veliku... pomoć! Šta, kakva je to buka? Čini mi se da neko zove u pomoć. Verovatno je Blinky. Hajde, požuri. Gde su do sada? Mora da prave merdevine umesto da ih pozajmljuju. Ups. Previše je kratko. Da stojiš tu, popni se na splođova ramena. Fuj, mogao bi ponekad da opereš noge, Flep. Od uvek sam želeo da budem višlja, ali ne baš ovoliko. Sišli smo. Sačekaj, Flep, da otkopčam dugme. Pomoć, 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 pomoć. Čini mi se da čujem Blinkija. Te sada nađem merdevine. Blinky, šta to radiš? Ništa posebno, malo se igram. Nadam se da nisi ponovo iscepao pantalone, Blinky. Neka svako uhvati sa strane. Spreman sam. Otkopčaj dugme, Blinky. Da, mama. Super! Hvala, mama. Možemo li još jedno da probamo? Ha, Blinky. A sad, Flep i Splodge, vratite gradonačelniku merdevine. Odmah. On verovatno još uvek visi gore. Eno ga, gradonačelnik. Šta li smera? To mi izgleda opasno, gradonačelnice. Trebalo bi da koristite merdevine za takve poslove. Vombo ih je prvoklasno napravio. Puno je. Blinky, dođi sa mnom.
šta ona hoće? Dimi se. Uradit će sve da se svidi Blinkiju. Dolin iz liticu. Prestanite da svirate. Hajde, društvo. Treba će nam panj. Zbog vode je previše teško. Oh, Blinki, spasi nas. Bilo bi lakše kad bi izbacili vodu. Flap! Flap! Brzo, pronaći ćemo Avguste umjesto ovdje što stojimo i gubimo... Sačekajte me! Moje zvono! Eno ga! Hej, Avguste! Treba nam vode da ugasimo vatru. Molim te, Avguste! Bravo, Mirtlo, pokaži nam vatru. Podigni ga. Stanite. Spusti me dole, dobit ću zmijski šok. Eno ga tamo sa druge strane stene. Majko mila, morat ćemo da ga prenesemo preko toga. Spusti me dole, molim te. Muha mi je. Okej, društvo. Spustite ga. Ne mogu da štrcam vodu jer štucam. O, Blinki, šta ćemo da radimo? Brojim do tri i svi sedamo na njega. Jedan. Mislim da ne treba. Dva. To je super ideja. Tri. Šta se to desilo? Gde je Blinki bila? Trebalo je da pretpostavim. Upropastio si moju Alesu za grepama. Jedva čekam da kažem tvojoj majci. Jeste li vidjeli moje školsko zvono, gospođo Zečica? Blinki Bilka je uzeo, gospođo Magpie. Gde god je neki nestašluk, to je obično Blinki Bil. On mi je upropastio ručak i držao Zečice na drvetu. I sve zbog te smesne ideje o vatrogasnoj brigadi. Tačno tako, gospođo Zečica, tačno tako. Nikada više neću piti vodu. O, Blinki Bile. Blinki! Gospođa Zečica je rekla gospođi Magpie, gospođa Magpie rekla gradonačelniku Pelikanu, a on je opet rekao mojoj mami. Nema više vatrogasne brigade za mene. O, Blinki, svude te tražim. Žao mi je zbog ovoga sa gospođom Zečicom. Odrasli nikako ne shvataju. Meni se čini da je tvoja ideja o vatrogasnoj brigadi požanstvena. Stvarno? Most! Kako ćemo se vratiti? Blinki, plašim se. Oluja se povlači. Nema kiše. Pitam se gde li je Blinki. Mogla bih da ga vidim sa vrha drveta. Dobro će ići sa tim točkovima. Wow, hvala vam, Bo. Gospodin Glop nam je pozajmio konopac. Možeš da ga vučeš sa ovim? Da. Vatra, vatra. Prava vatra ovog puta. Ajde, požurite, ajde! Vatra! Vatra! O, Bože! Moje zvono, znači tu se nalazi. Mora da je Blinki ponovo umešao prste opet! Vidite, eno Blinkija i Mirtle. Zarobljeni smo. Gledaj, most je nestao. Moram ugasiti vatru. Ali kako? Znam, bacit ćemo balvom preko ivice. Odvešite konopac.
Odličan posao, društvo. Vatra je skoro nestala, ali ima još uvek mnogo dima. Ne mogu da se spuste dole pored toliko dima. Ne mogu da dišem, Blinky. Imam ideju. Hej, Neci, treba mi taj konopac. Zaveži jedan deo za granu iznad tebe, a meni baci drugi kraj. Požuri, Neci! Budi pažljiva, Neci! Hvataj! Drži se za mene! Vidiš, rekao sam da ću brinuti o tebi. Evo, moja haljina je potpuno upropaštena. Blinky Bile, za sve si ti kriv. Nikada više neću razgovarati za tobom. Fenomenalno. Vidite, nema vatre više. Naše kuće su sigurne. Pogledaj samo svoje pantalone. Mama. Mogao je da izbije opasan požar, Guđoku, ala. Blinkjeva ideja o vatrogasnoj brigadi nas je sve spasila. Kao i hrabar, neustrašiv, herojski gradonačelnik Grimpića. Našla sam svoje zvono, kako leži na podu. Blinky? Znaš, razmišljala sam. Bilo bi ono odlično zvono za usponu. Da, mogla bi da zvoni kad god je neko opasnosti. Zar to nije dobra ideja, Blinky? Fenomenalna.